Tiste preljudi, evo nas ponovno u Serbian Games Build. Danas ćemo ja i Đole Full TV igrati jednu novu mini igru. Des nije nova, nego mi je prvi put igramo, zove se Lucky Island, to jest Island. Kod nas je nova na kanalima, Đole. Jap. E sad, o čemu se radi? Znači igramo, mislite, Skywars, ali sa Lucky blokovima. Ja, stani, a mjesto kovčega stoji lucky blok, jel' tako? Da. E sad možda dobijemo dobre lucky blokove i mnogo loše lucky blokove. E, Đole, samo te pitam, u našem timu koliko ima ljudi? Ja, ti i... Evo tu neki lik, evo plavi. Pa stani, nije valjda nas samo trojica. Pa u svakom timu ima samo po troje. Stvarno? Ja pa imam, koliko imam, 12 timova. Okej. Traži lucky blokove su... Bože, ja neko dobio jaj. Ja sam našao jedan. Ja sam isto lucky block. Dobio sam bow sa strelama. Ke, boom. E, Đole, ja sam dobio nešto super, čekaj da vidim. Uhuu, pazi, zapale su celo ostrovo. Ne, gasi. Čekaj, brate, izgoreće na sve, Đole. Neko stvorio zmaja, what? Šta je bilo ovo? Ko je stvorio zmaja? Sad ti stvorio zmaja? Ne, brate, moguće da sam ja s ovim štapom, brate. Ne, mislim, neko sam mi lucky block i dobili smo zmaje, štaaaa? Ja, znaš koliko je falao da umrem, a da umrem sad ne mogu da se povratim. Pa to, ja sam dobio neki bow koji puca eksplozivne strele. Ja, stani, koliko imamo još lucky blockova ovde na ostrovu? Nemam pojma, to može se tražiti, čekaj, stani. Treba bude ovde negdje se kopa. Ja, stani, ja, bukvalno sad kad otvorimo sve njih, evo ga još jedan, idemo da kopa... Beži! Dobre, metalni blok, ja mogu da ga pokupim. Da, ali dakle ti kramp? E, imam još jak... Ne! Prijatelj, šta tu radiš, normalno? Jeli, Đole, ali dakle ti kramp, čoveč? E, dobio sam brio česta, sam otvorio... Dobio sam lucky block sa čestom. E, doći u vodu, ima zlatno, zlato ovde. Ima zlato? Aha. Okej, evo tebi jedan pik, drži. E, daj. Imaš dva? Da, imam dva. A ne možem... O, metal ili zlato? Ne mogu pokupiti zlato s ovim pikom, čoveč. Aaaa, ja sam mislio da možeš. Cepi drvo bre, možda cepamo drvo ako ni znao. Evo ga neprijatelj sa desne strane. Dolazi već! Pa ne, mnogo smo blizu pa vidim svoj neprijatelj sa desne strane. Ije, hoćemo da kopamo čovječa, nađemo neki metal, nešto tako. Ali ne znam gdje treba da kopamo, što najgore. Ispod drveta, Đole, dole, ispod čup! Jer znaš što je još jedan metalni blok čovječ? E. Da, odmijem. Evo... Da ću naprim crafting tables. Ije, Đole, gledaj sad ovo, daj da provam nešto, aj dok ti to praviš. Ja nemam hrane. E, imamo hrane ovde. Gledaj ovo. A? Čekaj. I ko je ovo, dakle još uvijek zmaj tu? Aha, 25 sekundi mi treba ovo da bi se obnovilo. Aaaa, okej. E sad imam naprim tebi i meni mačeve. Evo će pik da naprim, ili ne? Pa ne znam kako hoćeš, ja odok sada provam da kopam malo dole, pošto nemam hrane, čovječe. Kako nađemo hrane? Evo imamo. Šta imamo? Imamo lubenicu ovdje po mapi, ladno. A, ekstra, sad ću malo i ja da jedem, čoveče, ja sam ogladneo baš. Ti zapali ovim ljudima šumu, čoveče. Da, pa to sam namjerno uradio, gledaj sad, Đole, ovo. Gledaj sad. Evo, puknim ženu. Uhuu! Pazi kako gori kod njih, brate. Ne, promašao sam. Sti umro, ne, živ si, dobro. Ne, ja sam živ. Ovo puca isto eksplodirajuće strele, što najgori. Treba mi još strela, gdje ću da ih nabavim, ja nemam pojma. Ja sam nabuđao sad hrane, sad ću da idem brat ispod zemlje dole da nađem neke stvari dobre. Evo lik dolazi! Dolazi? Da, dođi vamo, treba mi tvoj... Pomoć! Đole, sad čekaj samo da jedem! Obori će me! Obori će me! Obori se bre! Neće valjda! Nemo pobegnem, ne, nemo pobegao sam, Bogdane, pomaži! Nemo puno healthy! Đole, vraćaj se! Gdje se vraćaj, beži od njega, beži sam, beži, run! Ne mogu, Đole! Run! Ajde, beži oko drveta! Bežim! Pokuš... Ne! Ne! Ubio te! Ubio mi! Iza leđa došao, ej, gdje si ti? Čekaj, kako mogu da se drpe do tebe? Pa gotov sam ja! Si crkao? Pa ne, ovaj lik dobio neke stvari ekstra, brate, i mač i sve, pa gotovo! Bogdane! Jej! Ej, iza tebe sam! Tu smo, Đole! E sad samo smo ja i ti ovde, imamo protiv 8 timova se borimo, okej? Okej, otvaramo prvi lucky block! Ima sto dimantski mač sam dobio, jau! A ja sam dobio zombija prokletog! I ja sam dobio vešticu koja baca napitke na mene, o bož, umri! I dobio sam nešto jako čudno nešto, nemam pojma šta je ovo. Pazi, pazi da zombija te ne ubije. Peć! Dobre. Ne može mi ništa! Čekaj da vidim, brate, šta je ovo? Umri brej, šta? Aha, ja cepam levi klik, a treba desni, okej, dobro.
Ok, šta je to? U, sekiri i sve to, dobro. Sve sam dobio što treba za kopanje, Đole. Gledam, pogledaj da neko dolazi na nas za svak slučaj. Pa neće da dođe niko u skorije vreme. Ok, evo ga staklo ovde, tako da ima ovdje jedan lucky block ispod. E, ali stani, a ovdje nema kopanja, nema ništa, a? Evo tebi pola pola oklopa, dođi vam, evo ti ovo. E, e, kreni. Đole. Kreni, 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 kreni. Let's go! Ali on umro. A? Samo krenu kopat dole. Čekaj bre, on je propo, on je propo. Ok, pokupio sam mu metal, vrat. Ok, aj napravi neki, neki oklop, evo tebi ovaj oklop ovdje dole, pa to... Evo, napravit ću prstok, stani. Napravi za sebe, može. E, to, brate. Ja imam dijamantski mač, nemam hrani. Lik je propo. E, vidiš dole lucky block, gdje nismo ga iskopali. Da, to je kod nas, ok, pokupi to. O, evo. Ok, pokupi ti njega, pa je samo ne bude nešto loš, u, dobre, pik se dobije. Pa ništa loš, ono, posebno. Evo ga lik, dođi vamo. De? A ne, lik zatvara, zatvara samog sebe. Ja, čekaj, šta vam pređemo, vamo? Pa, gdje idemo, ja nemam pojma, ovdje se zatvorio sad samo, a ja nemam pik za to. Ajde vamo. Aj probamo. Lik nije tu, ja mislim. Evo ga drugi, dođi. Dolazim. Udri ga ti sa pikom. Znači. Ajde, cepaj ga. Pasi samo. Udri, udri. Sad sljedeći on. Gotov je. Ubijen! Dobre, pokupio sam stvari, Đole. I evo ti njegov mač, evo ti njegov mač. A šta ima metalni mač, a? Ima kameni mač. Opa, Đurđo, dobro i to. Ja jedem jabuke, ke, ke. Evo tebi, ne mogu pojedem jabuku, čoč. Evo tebi... Daj meni malo hrane, jel imaš? Imaš? Pa imam... Evo ću se, neve, zajdi. Dobro. Ajmo dalje, bre, ja mislim da ove možda doderemo. Hoćemo ka sredin, uuuu. A šta misliš tamo dodemo? Jesu od dvojica za... Uuuu! Zapravo propadne dole, vrat. Okej, tu su ovo dvoje. Ja, čekaj, ajde nakupimo malo ovih kocki, vrate, da bi mogli da prelazimo. Ajde, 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 ti skupi. Ja nemam, ili još pik neki za mene? Čekaj da vidim. Evo ti. Bilo šta, bilo kakav pik, samo čisto jedan pik. Ja imam metalni. To je mi nešto samo da lovim blokuje, to je for. A nisam ni znao da imam metalni, ja koristim kamene, imam metalni. Ne, ajde sad da pređemo ako možemo. Ajde, ajde, prećemo u centar. Jep, evo, ja pravim, gradim, cepam. Gledajte samo ako neko tu oko mene. Ajde. Skači, dobro. Opa, krećemo. Okej, deste konji. I su oni preko mosta odšli? Čekaj, samo da pojedem neku jabučicu i krećemo. Okej, hoćemo da idem znači vamo, a? Šta misliš, da su tamo napravili... E, nemoj da trčiš brzo, pošto nema, ne treba želim trčim... E, eno ga tamo, evo se tamo. E, brate, pazi kako je obučen onaj ludak tamo. Da, on ima, pa ne, imaš i ti sličan oklop, sličan. Ovi se fajtaju. Šta ćemo da radimo? Ja imam bow, ali nemam strelaš nego. Gdje si ti? Nemoj tu, iza tebe sam. A šta ćemo, jesu ovo trojica? Ne, ovi se... Ne, oni hoće da se fajtaju pa neće. Jep. A zezaju ga, bukvalno. A ne, ovi... To! Oboren je on! Dobre! Ali imamo još ovo dvoje, što je problem. Ekstra, nema veze. Pa, jesmo ostali 2-2? Vidim, piše još jedan tim, samo ne znam da je taj lik posljednji. Ajde, gradi, požuri! Okej, pa lako, ne, tu je žena. Tu je žena, da, vidjela te. Beži! Čekaj, Đole! E, uplaši se! Ne! Šta je ovo? E, ima moć da baca kugle. Nema veze. Penji se ovako gore. Oh! Čekaj! Oborio me. Ja samo padniš. E, samo polako, Đole. Ja nemam puno health, mislim imam puno health, nemam udih, regenerišem. Ubi devojku. Ne, iza tebe ubi ovog, gurni ovo bolje. Gurni ga dole. Gurni ovo čovjeka dole. Ajde, juri me. Juri ti njega, ja imam srce ipu, bežim. Bega, Đole, ja iza ga jurim. Je li iza mene? Neki ubrzan hod. O bože, ja bežim, opa skills, došliš neki lik, to sam vidio. Ja mogu da ga udarim bre. Ja sam pobegao. Ovo lik se ubio, ne, preživio, what? Šta se događa bre, e neko me otrao, bacio mi nešto. O ne, bog ne, o ne, o ne. Šta se događa? Pa lako umireš. Mi nemamo se izlečimo, to je problem, nemamo hrane. Jao, pa propalit ćemo kog Grčka, Đole. Imam ovdje jedan metalni blok, ali ne vredi ni... Ajde, još 2 sekunde, čekaj. Jel, nemam hrane više, to je problem. Evo ga lik se penje neki skroz gore, ajde bežimo samo. Ja vidim još jednog lika, još jednog lika, dođi vamo. De? Evo ga, ođi. A liku, to je ovo likuša. Da, to je ovo likuša, mora da je ubijem, možda ima hranu.
Ja, Đole, tamo imamo laki blokove, hoćeš da vidimo U mi tamo? bre, neko žive ođi! Ne mogu da trčim. Ne, neko mi udario! Ne, bog da ne! Ko ne me mogu... bre udario? Dej, sam, umru si! Ubio me neko! Neko ima snajper, nešto, nemam pojma ni ja. Ja moram da ubijem ovu likušu, ne znam kako, nemam hrane, nemam ništa. Neko mi ste pao iz daljine, Đole, ajde na ovo... Samo da me udari, ja sam mrtav, što najgore. A ne! Ne, zašto ženo? Ne! Jo, Đole, od pozadi ti prišla, pocepala te. Ko mu ubio? Žena bre, pa ovdje ima izgleda hakeri bre, nekako brzo mnogo hodaju. A ne, ovaj lik došao iza mene i ubio me. Au, a došli smo dobro, dobro smo radili čovječe. Kje, a moram sljedeću partiju. Ajde. Ba okej. Šta se događa, treća partija, Đole, tu? Imamo prijatelje, što je najbitnije ovo puta. Što je ekstra. Nismo sami. Nismo sami, bože kakva mapa, mnogo ekstra gleda. Ja ću da im pokupim ovaj lucky block, omah ovdje dole. Pa i ja, ajde prvo da otvaram po 2-3 komada, nešto dobijemo dobro. Kakav sam maš dobio, ekstra. Lik mi uzao stvari. Neeee! Šta je bilo? Dobio sam lavu i gorim. Ima li negdje vode? Nema. Nema vode, nema vode. Će biti živ? Će da umreš? Ne znam ako umrem, ovo će biti stvarno sve Jurija. Kokoške, pomagajte mi, molim vas. Ubi kokoške, jedeš, da bi jeo. E, dobro, živ si. Dobro je, brate, čekaj, pojedem neko meso. A koliko ti srce bilo ostalo? 2,5. 2,5 srca, čoveče. Ubijaj kokoške i ono, ja ću sad tepam ovo drvo. E, da pokupim od njih meso, brate. Pa da, pa ih ispečem ođe. Dobio sam jačina napada 6,25 mača. To je dobro. Okej, evo ga, imam barem ovaj drvenu sekiru. Ovo je naš ispod dola, čoveče, kako? Ovdje ima neki tajni prolaz koji ja ne znam. E, ova mapa je mnogo zeznutija nego ona malo pre. E, vidim laki bloko, evo sam na drvetu, čoč. Jer mi je po njih. Ja sam sad dobio samo mač, kad bi dobio još neko delo, bilo bi super. Sad ću ja se popnem skroz gore, imam dva laki bloka, čoč. Evo, jedan, please! Dobio sam blokove, to je super. Ću iskoristi malo. A ovo... dobio sam chest! Ko je eksplodirao? A jesi dobio slučajno krampić? Nisam dobio krampić, ali ja ne znam da je... Aaaa! Ovo je tunel kao. Nisam ga ni vidio, evo ga ođe. Ide, ajmo dole. Pa nemam kramp za ovo. Pa naprimjer bi bio neki drveni kramp. Okej, ja sam uskočio kao budala i sad ne znam kako da zađem, ali dobro, snaći ću se. Evo dijamanata, Đole, dole. Što vredi kad ne mogu pokupim ništa od toga. Ja idem polako dole, ali nemamo cobblestone. Ja, ovo dječko izgleda sve pokupio. Ne, bih rekao da ga uzem cobblestone. Ne mogu kako pokupim ovo, čovječe. Kad nemam kamen, treba nam kamen. A nemam kamen. A nemamo bre kramp, to nas zez. Pa imam drveni. Nemam kamen da bi napravio jači kramp, to je problem. A mora drvo kao prvo da se cepa izgleda. Jep, da, znaš koji imam moć? Koji? Imam da napravim ono što ona žena radila. Eww, Đole, pazi, došli su kod nas. Opa. Ne možete mi ništa. Imam sekirče. Ja ću pobegnem, brate, negdje iz. Pokušaj nekako da se izvučeš. Ja imam da pobegnem skroz... Jurete! Skroz gore. Čekaj. Apa. Evo ja bežim skroz... Đole! Skroz gore. Stov. No! No! Shield, please! Noooo! Da, ubili te! Oborili me, čovječ, nego da verujem. O, bože! Pa čovječe, šta je s ovim ljudima, bre? Odmah dobiju neke stvarčice i odmah cepaju nas. Da, ne, mi smo mnogo spori, to je prvo. Mi ne znamo šta sad dešava. Šta se događa oko nas? Šta se je to kađe? Znači, moramo budom brži. Ok, ljudi, idemo na posljednju partiju. Let's go! Okej! Četvrta partija, Đole, odrali su nas u prve tri. Ovdje smo ponovno samo ja i ti, znaš. Tako da, bit će interesantno. Okej, ali mora bre da dobijemo sad ovoga puta neke dobre stvari. Vidimo tamo dijamante koje možemo pokupimo. Ali nemamo krampove. E, ja sam dobio krampove. Odmah na početku. Da, pazi. Dobre, uj, ti si. Ekstra. Dobio sam i ja. Što je to? I dobio sam... Šta si dobio? Okej. Šta si dobio? Gle, evo! A, pa to sam ja imao malo pre. Napravim zaštitu od leda kao. Pa da, to nije led, to je stakla u stvari, ali dobro. Pa dobro, sve. Ja uzimam ovaj metal. Da mogu nešto napraviti. Ti cepi drva, čovječ, napravi jedan crafting table. I mislim imao laki blok unutra. Evo, cepam i ja metal, bre, da napravimo delo kao prvo. E, dobio sam nether prlove. Što je ekstra.
E, dobio sam i ja, možemo da se teleportujem. Ja imam tri komada, ti? Ja isto imam tri. U, dobio sam poušene! E, neko nas gađa sa vatrom, džole. Ozbiljno. Neko nam pali ostrvo. Ne, zombi, no! Gdje si ušao, unutra? Da, penio sam uz ovu kuću što... U, dobio sam metalni blok. Ekstra, ekstra. A, ušao sam u kuću. Aha. Gdje mi je metalni blok ispod? Šta ti to napalo? Pali zombi, pali zombi. Beži od njega, beži od njega, ne vredi da se bijemo pred njega. Ne vredi, a? Pa ne znam kako da gubim, jer imam sa sekirom. E, ubio sam ga. U, dobio sam njega oklop! To je ekstra. A to se traži. E, Đole, a gdje nađemo hranu, je li ima neke jabuke ili nešto? Znaš mi brightness da... Ne, je li tebi mi nekako mnogo mračno ovdje? Jeste, pa epizoda je po mraku. Ova, tačnije, partija 4. Kako mrak, čoče, ništa skoro ne vidim. Če naprijed malo bakli da mogu da vidim barem nešto. Nije mi jasno samo hrana, šta se događa ovdje sa hranom? Ne znam, nemamo hrane. Što je mnogo čudno. Evo ga, bakli je. Okej, ajmo dole, ajde cepaj drvo odmah. Oću, evo sreća, sad ću samo da izađem vam. Imamo drva, daj da napravim bez sebi mač neki. Napravit ću tebi metalni mač i neko metalno delo, tako nešto, a meni ću napravim dijamantski mač. Mora ova četvrta partija da ispadne na dobro. E pa to, okej, tu. Evo, to tu, ovo ođe, evo ga, mač tebi, hoće ti trebati chest plate, ili tako? Hoće. Chest plate i evo ti pantalune. Znači komplet! Ne, nemam toliko. Evo ti ovo ovaj stvari, drži. Evo ti to, to i evo ti mač. Okej. Okay. Imam neke poušene. Evo ti baci ovo, neprijatelja. Daj. Ovo je otrov, ja mislim. Ja mislim da što ću ja, imam regenerator, instant health što ću ja popijem kasnije. Ja, samo hrane, kako da nađemo hranu? Ja ne znam, nemam pojma stvarno. Da li da napadnemo nekoga, brat? Pa moram da da napadnemo. I to odmah, tačni. Okej, okay, ne treba mi to tu, ovo neka bude ovdje, okej. Okay. Imam... E, evo ga vamo lik, hoćeš da se bacimo kod njega? A imam jedno prvo, brat, hoću kod njega, a? Ajde, ajde stani, na kuću. Stani, pazi. Ja, ne, ima tamo rupa, smiču, tamo je rupa, pazi. Dobra rupa. Pa nemaš... I da, ovo je sredina čovječ, ovo je rupa. Rupetina čovječ, ogromno. Bilo što lik dobio blaze, ja ne mogu verim. Da malo padne. Čekaj, ajde ću se... Ajde se popremo malo više gore. Ajde ću se popremo malo gore. E, daj da možda gađaš, ođi vamo. E, čekaj, ajde ja ću popenjem. Kje, nemam šta da jedem čovječ. Ali ću bacim... Na njega da probam. Malim čekaj, bolim. A gdje bacaš ti? Nemoj toliko visoko, ne! Nemo da pucam u tebe sad. E, hoćeš gdje, hoćeš u centar da odemo? Pa na putić idi. Ne, brate, tu su mnogo neprijatelji, ne znam gdje idemo. Ajmo na putić. Ne, ima vidio, aj baci na kuću, se popravim skoro gore na kuću. Ajde. Ajde, tri, četiri, sad, gađaj! Idemo! Iz... U, dobre, huu, ajmo ađi. Evo i mene, Đole, tu smo. Okej, okay, ajde, ajde da pokušam sad da bacim ovo na njih, ovaj jedan potion. Ovaj potion, a evo ga lik dole, čekaj, prvo bacim na njega pa krećem. Okay. Ne padneš tamo na njega čovječ. Nemo iz nebesa da mu doloviš kao, ej, ja sam, daje! Ko je spogodio ovo? To Blaze! O bože. Pa brate, ko je dobio Blaze, nismo mi. Ajde uđi u kuću, svoj mi samo kuću, da upadnemo unutra. E to, bravo, ubi kokoške bre! Evo hrane, Đole, kokoćeš na tone. Okej, okay, sad će dođi nekako do tebe, ako mogu uopšte. Please, merda mine, please, pomozite mi, please. Okej, okay, evo me. Sa kokoškama, evo ga lik, brate! Evo još jedan laki blok ispod u stvari. A lika nema, lik je dole još go... E, vidim ga! Ajde, padam na njega! Hoćeš? Kreni! Umri! Please! Pa padi ga! Ubio sam ga, to! To! Ne upok mi stvari, previše stvari. Ja nema nešto hrane, ja imam samo tri ove mesine. Čekaj. Bow, ekstra. Evo ga, čekaj. Evo tebi dimanski mač njegov. Daj. Ili šta je bolje, dijamantski mač ili ovo? Ne, dijamantski mač. E, dobio sam dijamantski kramp. No, uzmi dijamantski mač čoveče, bri! Evo, fatam ga, Đele! Uzmi to i evo ti jedan običan, bože, evo ti jedan običan bow. Evo, dobiš šta ga pepe. Okay. Jedan običan bow i evo ti pola mojih strela. Da. I ovo će mi trebati 100%. Okej. Okay. Ajmo, ja kremo. Stani. Hoće da ispečemo ovu tvoju hranu ako imaš. Ajde pe, pa pojeo sam sve bre. A sve si pojeo čoveč, o bož. A, hoćemo dole da vidimo da li ima nešto neki laki blok? A ne, ovdje je lik bio, mislim. A, sve je pokupio on ovdje, a? Pa ne znam. A, izlaz, evo se likuj. Ja imam 4 srce ta, brate. Ozbiljno. A fale 2 butkice. Evo pojedite, ajde. Da pojedem bre.
Trebali smo da ispečemo, Đole, ovdje je najveći problem hrana. Jep. Ne znam sad kako da odradimo ovo, čoveče, nema. Imamo bow. Možda i snajpujemo da dodali. Ajde da pokušamo da izbacimo, čoveče, sad ćoška. Nemam pojma konkretno šta da uradimo. Ajde ću se popremo gore ovako, a? Ajde. Pazi samo ovdje, nemoj se zaletiš, ti propadneš. Ima rupa mnogo. Da, pazi se, okej. Ja sam tu. Ja sam kod kuće, jesi ti tu? Đole! Si propala, da, sad će propade, jak sam ti imao puno rupa! Moraš sam da nastaviš, čekaj, ja ću pratim desiti. Kako da uđemo u kuću uopšte? A, ne, ne, ne ulaz, je li ulaz? Evo je ulaz. Ču pravno da ih ubijem. Ali ne mogu da verujem vupa. Vupa, rekao sam ti ima neka vupa i ti ideš na vupu. Velika vupa odjednom se stvorila i ćao! Trebao si postojiš lepo neke bloke. Evo ga, evo ga, idi umri, idi umri. Insta damage, boom! Umrite, umri, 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 umri. Jesi ga ubio? Nisam, umri, heal! Umri, umri, ne ubit će me, umri! Neću vas, Đole! Insta healing, please! To, healo sam se. Swiftness, bež Đulu. Bežim, ne upobegnem, evo bežim. Dole, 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 ne upobegnem skoro, o bože. Ovo je mnogo jak, bre! I ubili me. Pa dva komada, Đole, nisi mogao ništa. Pa gdje da pobegnem, čoveče? A dijamantska odela i svata čuda, luda. Nešto smo trebali da uradimo, čoveče. Imali smo dijamante tamo ispred, trebali smo da pokupimo dijamante i trebali smo da ih pojedemo. Napravimo oklope od toga. Ali ne vredi, brate, nismo imali. Ovdje je najveći problem hrana. Da, znači, najveći problem je hrana, a mi ne znam kako da nabavimo hranu. Ali dobro, bit će bolje sljedeći put. Tako da, ljudi! Ako vam se svidjela epizoda, pišite u komentarima, hoćemo još. I naravno, lajkujte klip. Evo da vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!